O, žile, kako je, brat? Kako je, bor? Kako? Borba. Što je to, da ne bi? Borba, brate, moj. Skive, da ne bi? Ne, brate, no, strani ga sad. Treni? E, treninga, počeo sam treniramo, rasaviš, vrijeme mi je bilo. Nagradio se oko praznika, pogledaj, ovo je... A jesi, bolo mi puštio si drugo, mali, jesi, znate, mali, maga, mašala. Ja pri neki dan, na onu vagu, naš ona vaga što priča. E? Kad se izvagam, ja staduh, na što mi veli vaga, e? Neke siđe jedan. To veli? To veli. U tu ruku, mali, dani po jednu rakiju. Ne bi ti rakiju živ. Ne, okle, makar... Što rakije, ja, da ne bi? U trening sam ti sad. Cijeđenu jednu, brate. Cijeđenu, čega cijeđenu, druž? Čak je cijeđenu, puficu čak je cijeđenu. Pomoranđu, brate, cijeđenu. Daj mu tu pomoranđu, džaga, poništu. Ja, dobro, bolo mi. Kako u rakiju posle treninga, jedno? Ma da znaš kako ka malo bolji čovjek razmisli. Misliš malo vitamina da se pije sad? Ja, moram više, ne mogu. Bago mi si upravo. Neću ni ja više u rakijištinu drat. Živote mi, prelazim ja na vitamine, moj boj si. Ajde, pametan si ti, zato ja prepišivam. Evo tebe vitamin C. Evo, mene vitamin B. A tebe B, bravo, ajde, dobro si častim. Kune, dobro si. Živio mi, brate, dobrodošao. Svako svoj sport, bolje te došao. Kune, entis. Priča, jedan. Priča, fali se, jedan. Kako je to trenizi, kako je to kračiš? Malo, malo boks, malo teretan, pomalo sve. Dobro je, dobro je, zadovoljan sam. Još malo da se napucam, da se spremim. Istetoviran se i počinje na kamatu da dajem, nema što više. Misliš? Vidio se da je to to, nema to što više. Znači, odlučio si definitivno. Oć. Mogu mi da znaš, nije ti to loš? Mene vas da matematika išlo dobro, ti znaš, kamatni račun i to, vas da mi je to išlo dobro. Dobro, mogu. Još ovu fiziku da sredi malo, i nema što ja. Nema što bez lakcije. Ili to, vidiš, ili kamataš, ili personalni trener. I savjetnik iz iskreno. I diši. Viš, brate, ja sam ti savjetnik. Kogod uradi 20 lekova, taj je personalni trener. I savjetnik. Kogod uručkuje 3 dana za redom, zdravo. Taj ti je savjetnik iz iskreno. Zdravo, zdravo. Nema, brate. A te čuš, jesti ludan. Još treba počnu po kuća da mi upadaju? Po kuća, jedno je to ću ja idem. Hoćeš? Po kuća, na ručkove, ne jede ti se to, ne valja ti to. To se ti odi predložim. Previše ti kalorija to. Ostaji to. Ne valja, makni majonez, djao ga ponije. Hipoteretana, ne radi ti se to tako. Ispravi tu ruku. Ne radi ti se tako ta vježba. Mogu mi da znaš. Pravi se, dje, ja još jedan trening, ja ti personalni, već. Počinje. O, ja sam ti savjetnik, brate, hoće za pić. Najbolje razumije ako teko razumije. Yes, yes. Te ti dođe, veli, žile, savjetuj me što mi ide u spivu. A da rakija čoče što ti ide u spivu. Veli, savjetuj me stomak mene što boli. Pelinkovac, jeje. Eto i ti znaš. Tebe sam savjetova iz toga. Yes, yes. Kurentis, uff. Savjetnik. Savjetnik. Moj boj. Ne znam, brat, ne može se više ovako. Nemo, jeftinije me obučno nahranit. Kuneti se. Mašo. Volim da pojedem i da popijem. Što ću, brat? Pođo da kupim ove patike za trening pre neki dan. E? U butiku vam. Ja šeo da probam. Veli ova radnica, hoćete li kešiku? Ja reko, hoću ako imaš to kuvano da probam. Neki pasulj da namazim. Sve me asocira na hranu. Mada, brate, moram ti nešto priznat. Fe. Ja si ti korigova iskren. E? Jesam svega, jesam bez sestra. Kako? Odlučio se više da ti ne jedem kasno. Neće ga više ovaj kasno jesi. Nego? Ne. Čeka, prođe je 12 i preša sam ti na rani doručak. Mogu ti reći da mi je bravo, bolje. Bravo, pa jedeš rano. Tako je. A, Bogo mi fitin, puštio si ga i ti. Ja? Puštio si ga i ti, dobro. No, ajde. Ja nisam pobro život, nema me, da ne bi. Ne, da ne bi, nisam ti ja to tebe, da ne bi. Ti ja težim, mi su kosti teške, ja da ne bi. Tebe su gosti teški. Nisi da donos ti gosti teški, ođe. Kako ne, ti si. Znači, tebe to nagrdi. Nagrdi. Ti se gojiš na jednoj bazi, od stresa. Od stresa. Od gostiju. Kad krenu, daj pojednu, daj, pa niko da se šeti meni. E, mak se. A niko mene da se šeti u moj bojci. Da mi nema tebe, ne bi ga zdravlja gleda. Ovo ti je golo zdravlje. Golo vitamin. Zdravlje. Vitamin B. Nikako te ja izvukoh. Moj boj,
Mada viđi, i ja sam platio teretan ima jedno pol godine života, svaki mjesec redovno ti ja, a primim platu 25-30 njima tamo da ima, i mogu ti reći, nemam nikakvi napredak. Ne poznaje ti se ništa. Je, viđi. Pa i ideš ti tam? Ja, brate. Možda bi trebao da pođeš, ne znam. Misliš? Pa je, da vidiš o čemu se radi. Plaćaš, brate, ništa ti se ne dešava. Što ću ja tamo, brate? Pođi sam da vidiš, što znaš. Sto ljudi tamo je da ne bi. Mislim da bi trebao pođi. Kako je? Sto ljudi tamo ti idu po teretana. Ima, sveg ima, brate. Sveg ima. Ima ti od ovih što ti pojedu po kantu one hemije, pa dižu tamo po 300-400 kila, riču tamo, smrde, vrište. Mislim, ne hemije, pa nek se znoji. Ima finih, ima žena. Ali slušaj... E, to mi priča, pušti mi, a ne, pušti mi. No, to mi reči. Ful na šminkane dođu, ful na šminkane. Patike 300 eura, trenerke 400 eura i dođu onamo... Traka za kosu. Kao u grad, traka za kosu. 100 eura. A traka za šetanje. Dođe da šeta na traku. U zatvorenu na traku. A tilo teretanu da šeta na traku. Jako i da vozi i biciklu teretanu, ono... Ono, gdje ne mrdaš niče. Brate, ulike parkove napravi smo ove staze za biciklo ovo ono, i ona mi plati 20 eura da vozi u zatvoreno, šeta unazad. Unazad šeta. Vraću li se kila onda kada... Ne znam, kilometraže se vraće. Moje, brate. Pojma nema. Znaš što je najjač? I to autom dođe do teretane. To se ti reče, dolaze li kolim ili bar prošeta, a mrčenica od kuće. Dođe autom do teretane i šeta po traci, odradi trening i veli dosta gebi. Nije ni to loše kad malo razmisliš. Znaš, no ja sad si došao, brate, da je bije promoj, odmah ovo auto se namjesti. Kod ima i žena što treniru dobro, časti, baš ono... Prave, profesionalno. Sportiskinje, brate... Da sam mi, kako bi uđa... Si ono, brate. Kako bi uđa... Tyson. Prebile bi. A neka biju, Bog im pomoge. I ja velim. A neka biju ove nasilnike, neka ih biju... I što se radi, biju žene svako malo, ova džubrad. Neka se spremi, bre, neka ga nokautira tam. Kunenti. Ove džukele. Da sa žensko, tri džuda, dva karateja i dvije džudice, one različite. Ma, e, brazilska je obična. Nekih. Treba tući te... Nekih. Pričat će se za 15-20 godina, pričat će majke, djeci. Naši ti sine, da se ja dizala 200 kila mrtvo dizanje. Naši, jeri majko. Sa, je zbog... Viđe ti li majku navratilo kakva je, no životinja. 20 radi mrtvi, a ovako, ovako, povrlo.